Ali majka i baba su pokojna su bili. Kako diploma što ti kažeš, znaš, mora da imaš diplomu. Tako. E sad, znaš koliko mene klinaca zove i kaže, brate, maltretira me otac, maltretira me majka, da idem u debilanu. Ali sad gledaj ti ovo. Ti si napravio neki rezultat ovaj, u poslu koji se baviš. Mislim, ne znam, ja nisam pratio tvoj YouTube kanal, ne znam kako se to je, misliči šta praviš, ali u svakom slučaju, taj posao koji radiš, ti si u tome napravio neki rezultat. Ali evo pitanje za tebe, iako si ti voditelj ove emisije, a ja gost, ali možemo ovako da menjamo uloge. Evo pitanje za tebe. Da si ti ostao u debilani, da li bi ti uspio da napraviš rezultat koji si napravio ovaj, u tom poslu koji se baviš, ali koliko sam ja čuo, uspešan si? Jel bi uspio da si ostao u debilani? Ne, nema šanse. Evo sledeće pitanje za tebe. Novak Đoković, on nije išao u debilanu. Njegova majka, ja sam imao sad čast da upoznam tu sjajnu ženu. Jedan prijatelj me zvao da se nađemo, desi, kaže, ajde dođi u restoran Novak. Ja nisam